Halo? E, čao, spremaš se? Ma, evo, brijem se, Hoće li tebe tvoji pustiti? Ma, hoće, znaš njih. Ma, znam ja to sve, ništa ti ne sikiraj, Samo ne bih volio da te dovedem u neprijatnu situaciju. Da te kritikuju zbog mene ili nešto tako. Ma, pusti to da izlazim sa bilo kim drugim, ista bi priča bila. Njima niko ne odgovara. Ma, znam ja to sve, to tako i kod mene, nego... Idol Svjetlana i Ana sa nama večeras. Obećali su doći. Lakše mi je kad su Ane to uvijek se mogu izvući da sam sa njima bila cijelo večer. Aha, a Marko? A pusti to kraju. On je onako neće sa mnom ni da grada. Ima svoje društvo. Nek ide s njima. Pa dobro, dokad ostajemo? Do 11 ne mogu duži. Minut duže kad bi ostala, ne bi me više pustili da idem u grad. Pa... Dobro, ma neću, s tobom izlazim, s tobom se i vraćam, nije to. Dobar si. Čekaj malo. Pa šta je bilo? Čini mi se da je mama ušla u kuću. Sreće, tata nije kuć, otišao je negdje. Zato moram izaći prije nego što se on vrati. A ti požuri. Ma hoće, evo, samo ja da se obrijem, da se presvučem na brzinu, ja ću to na brzinu. Dobro, aj vidimo se za pola sata. Samo da ti kažem da bit će lijepo večera, znaš. Ime, najde. Vidimo se. Ej, stani još malo. Šta je, ajde reci? Ajde, ma ništa sad, ajde. Ajde, reci sad. Ajde, reći ti večeras, ćao. Ćao. Gdje se ti to spremaš? Idem u grad. Rekla sam ti već. Ja se ne sjećam. Jutro sam ti rekla. A vidiš da sam zaboravila. I znaš šta? Možeš ići u grad samo ako će Marko ići s tobom. Ide. Samo nećemo biti cijelo večer zajedno. Ma nemoj. A gdje ćeš ti biti? Sa drugaricama. Sa drugarica. Pa koga ti foliraš? Koga ti lažeš? Pa davno sam ja prošla tu školu. Biću sa drugaricama, a onda cijelo večer s momkom. Ti ako meni ne vjeruješ, ti provjeri. Ma šta ima ja da provjeravam? Evo, sama ćeš da mi kažeš. Jel tako? Koji je momak u pitanju? Ajde, kaži. Moram da znam. Daj, mama, ne gnjavi me sa tako glupim pitanjima. Pa nisu to glupa pitanja, Milice, moram znati ko je, iz koje familije, da ne bude neki seoski džilkoš, neka budaletina, to ne priliči našoj kući. Nema, momka, nema, eto. A moraš da mi kažeš, moram ja prva da znam, lažeš me, ja nemam da ti kažem ništa protiv toga da ti imaš momka, to sve u redu, razumiješ?
Ali vama piri kroz glavu još. Vi letite ko muve bez glave, ništa ne razmišljate. A si naporna, ubij Bože. Pa čekaj, kako sam ja, nek sam ja naporna, Milice, ali tako ti je u životu. Ti se zaljubiš. Zaljubiš se do ušiju, kao on tebi lijep, sve fino. Ne možda živiš bez njega. I šta? Udaš se. Svadba, fino. Tamo tetke neke plaču, strine. Ti misliš, Bože, što li one plaču? Poslije shvatiš što plaču, kad shvatiš da si pogriješila. Joj, mama, samo ti nastav pričati. Jado. Čekaj, Milice, čekaj, gdje ti je Marko? Ma ne znam, valjda kod Davora. Pa čekaj da ti kažem nešto. Nemoj da sam te vidjela s onim Milošem Trtinim. Jel ti jasno? Ajde ja. Ali Ćaća ako te vidi, znaš da si gotova. Ne, nemoj me više drigle tako pričati. Pa čekaj da ti kaže, pa ne može on da bude prika nama. Ne priliči ovoj kući, Milice. Onda mi bude prika, Trt. Vidio. Pa ovaj Čedo isto nije dobar s glavom. Kuće puščetina u sred kuće. O, Bože, pa nije ukras kuće. Kuda ćemo? Ne znam. Ja nemam pare za taksi. Pa nemam ni ja. Ništa, ajmo onda. Jeli, jesu gdje djeca stigla? Da nisu, još je rano za njih. Kako rano, žena Božja? Vidiš ti ovog nevremena, kako će doći? Ma valjda će prestati kiša dok oni krenu kući. Joj, jesu li oni zajedno? S kim zajedno? Ko? Milica i Marko? Da. Pa jesu, ne bi ja Milicu ni puštala bez Marka. Joj, onda je, pazi, joj, Bože te zdravi. Ma ko će drugi nego brat? Ma bi bilo ko, samo ne on. Bena jedna, on bi je nju natrtanu izgubio. Ko zna s kim je ona sad? Joj, čuti, molim te, Čedo. Djeca su mlada, moraju izlaziti. Da. I mi smo izlazili kad smo bili mladi. Jak mi je bio i izlazak na one seoske priredbe. Samo sam gledao kad će me ko spičiti pivskom flašom u glavu. Znaš što? Zato što si jurio tuđe cure, pa ti se momci sveti. Jake su cure, imaju svoje momke, a vamo se sa mnom valjaju po bujadi. Aj. Pa nisu cure krive. Ti si kriv. Ti dok vidiš curu, pružiš ruku, tvoja ruka već na njenoj guzici. Tako je sa mnom bio. Dugo si se i branila, samo ovako čučila kokoš kad je horoz skolika. Nemoj me na to ni podsjećati, šta? A što? Aha, nije ti bilo fino, a? Jesi. Bilo mi je fino. Nemoj da se praviš budala. Znaš da si dok si sa mnom hodao. Jurio 3 mjeseca oko one Radovanke, ko mačak oko vruće kašu. Ne spominji mi Radovanku! Ne spominji mi, što je, ne spominji što fali ženi. Ne fali njoj ništa, svaka joj čast, poštena, fina, ali ona je njen, trr, njoj, ne, njega ne mogu smisliti to očima. Zajbo me dosad najmanje 100 puta, a i na tebe se bi on našiljio, znam ja da je on, Čuti, bolje ti čuti, mogao bi ti on biti prika. Ko prika? Ne mame se sa tebe. Jelka, ja me šalim. Šalim, pa šalim. Zaklačite. Liježi, šalim se samo, još, što si ti? Milica još uvijek izlazi s onim njegovim, onim kruškanjom. Ma ne izlazi, ja sam se samo šalila, šta ti je? Sigurno ne izlazi. Sigurno ne izlazi. Prepću je ko mačku. Pa smiri se, šta ti je, o, ljudi moj čovjek. Gasi je svjetlo. Spavaj. Znači, s njim, koko mamačko, i tebe i nju, on se žara. Mater svoju. Znači.
Šta ćemo? Ne, samo znam da moram kući. Ne možeš kući po ovakvom vremenu. Moji će se brinut. Ma prehladit ćeš, sajmo pod strel. Ajde. Hoće li ovo staći? Ma staće valjda do sutra ujutro. Ti si lud. Ma kakvog jutra? Hoćeš da zovem tatu da dođe po tebe? Ma nemoj, sramote me. Ajde ti meni iznesi kišobran, ja ću lagano. Neće tebi kišobran ništa pomoći po ovom vremenu. Misliš? A viš ti kako pljušti ne prešalim 50 metara, bilo bi mokre ko miš. Ma znam, zvala bi ja tatu, ali se bojim. Ma znam ja da si ti bojiš reći s kim si, gdje si, ali šta ja mogu? Evo, i tvoje smo probudili sad. To je ona moja mati, ta sve čuje i dok spava. Ajmo u kuću. Pa šta radite vas dvoje tu? Pa čekamo da stane ova kiša. Ama uđite unutra, smrznut ćete. A neka te rado, ja moram kući. Kućeš dušo po ovom nevremenu. Ajde, ajde, uđi da se malo ogriješ. Al ste pokisli. Šta misliš da nju tata odvezi? Ma odvezo bi je sine, tata, al pokvario se auto. Puko neki remen, ma šta ja znam. Sad je našao puć. Samo vi se ogrijte, ja ću sad vatre malo da naložim. Donijet ću ja vama i piškire da se osušite. Evo odmah. Evo. Evo piškira. Ajde. Ajde, brzo, brišite se, sušite se, skinite te mokre jakne sa sebe. Miloše dušo, ajde ti lijepo u svoju sobu pa ti lezi. Ajde, a ostaću ja ovdje sa Milicom. A šta ti misliš da ipak ostanem ovdje pa da je otpratim do kuće ako stane kiša? E nećeš ti, blago, meni nikuda više. Idi u svoju sobu i spavaj, znaš da ujutro moraš rano u školu. Ja ću ostati sa Milicom. Dobro, ajde ćao, vidimo se. Ćao, ti, dušo moja, gdje tu, malo lezi, nasloni se. Oh, napravo. Nemoj da se još i prehladiš, samo bi nam to trebalo. E, ovako. Hvala vam. E, tako. E, tako. A ja ću da posklanjam ovo suđe što mi je ostalo od juče. Kakav sam san sanjo, napale me neke vrane. Ćuti, znaš da ne valja pričat sam. Ćuti, spavaš malo sam. Jesi stigla djeca? Ma jesu, valjda jesu. Pa jesi čula kad su došli? Joj, čedo, spava mi se. Nisam čula, bila sam umorna, spavala sam čvrsto. I ja zaspao ko konj, ništa čuo nisam. Aj, spavaš malo sam. Ajde, provjeri jel spavaju. Ma spavaj, šta ću provjerati? Ajde, nemoj da ja ustajem, diš se, ajde! Evo sad ću, jes ti me ne maltretiš? Ajde! Evo sad ću. Čedo, nema Milice! Šta? Nema Milice u sobi!
Kako nema? Pa ne znam. Jel došlo mama Marko? Marko jeste, spava. Didi, budi ga, budi ga. Ma majko mi, će bebe. Mama Marko! Marko! Šta je? Gdje ti je se sestra? Šta ja znam? Pa ko će znati ako ti neće znati koliko on je jedan? Jel otišla s tobom u grad? Jest. Jel se vratila s tobom iz grada? Ni. Pa gdje je? Kad smo došli, otišla s Milošem. Koji je Milošem? Jel trtni Milošem? Da. Joj, mrš krevet! Mrš stopena! Mrš! Čedo, da se nije udala! Aj, joj, samo mi to treba, joj, ti si sve znala, kučko, jedna samo kriješa, kako te se zvekne. Nisam, Čedo, ništa znala, rekla sam joj da se ne viđa više s onim malim. Pa zar da mi trto bude pri prijatelj? Aha, a to se on meni sveti zbog one stevene krave, što nisam ćeo prodati njemu, nego prodao Ljubi Račinom, pa me sad kljuca u mozak 3 mjeseca. Nagovorio onog svog malog ćupa da mi otme djete i odvede. Ja ću sad to lijepo riješiti po kratkom, po postupku. Čedo, gdje je? Gdje je? Ko? Puška! Kakva puška? Duplica. Ma što će ti puška? Joj, bila je tu za vratima. Hoću da idem, da i sve pobijem. Čedo, smiri se, molim te, sjedi, popi kavu. Ja ću otići kod Radovanke da pitam jer naše dijete tamo. Ništa, kava. Sve po kratkom postupku, u glavu gru. Tako je, zete. Vide ove. A šta to bilo? Evo, viče, tako je, zete, ne zna ništa šta je bilo. Zete, ja sam uvijek na tvojoj strani. Joj, aj pređi na nečiju drugu stranu, ljubim te. Jel, kako govorit ću, gdje puška? Sakrila sam je, ne dam pušku. Hoćeš da osramotiš porodicu, da zaradiš robiju. Jes, sakrila je, pa naću ja, u kuću od 20 kvadrata, ne mereš ništa sakriti. Joj, Jelka, čero. Pa je li to mala nije došla kući iz grada? Jo, mama, nemoj ti, molim te, aj ti se bar smiri, molim te. Da se smirim! Ukrali mi unuku, a ja da se smirim. Pa ja ću pokazati tom trti, niti, znaš? Ti si gora nego Čedo. Gdje si je sakrila, govori? Neću ti reći gdje je. Da obrukaš familiju i porodicu. Ko zna kako ćeš glupost da napraviš? Zete, ne treba nama puška. Uzet ćemo mi kolje, pa ćemo ga prebiti na mrtvo ime. Koji mi? Ja i ti. Mama, ti baš šuti, molim te. Kako da šutim? Unuku me kidnapovali, a ja da mirno posmatram, neće moći, pa ja ću tom trti da zatrem trag. O, gospode Bože, šta sam doživjela, da mama i muž idu ubijat ljude po selu. Znam ja, gdje si ti nju sam zakrila. Bježi tamo! Mama, molim te, aj ti se bar smiri. Pa ne mogu da se smirim, Danica će se smiriti kad unuka bude u kući, znaš? Gdje si ti onu rakiju sklonila da gucne malo? E, najbolje sad i da popiješ rakiju. Evo je, juče sam je čistio. Čedo, šta ću sad? Ne! Ti ni ništa, si sjed tu i uživaj, a ja idem vrati mi milicu. E, nećeš sam, idem i ja, samo da se obučem. Sakrila pušku pa sakrila i rakiju. Čekaj mene, čekajte. Čekaj me, Čedo! Čekaj me! Čekaj mene! Nemoj me gađati! Stani! Ne brukaj familiju! Joj, nemoj! Samo da ti kažem nešto! Samo nešto da ti kažem! Nemoj, Čedo! Ne! Šta hoćeš da mi kažeš? Šta je? Stani! Aj, ponesi pušku! Ali izvadi metak, pa ga samo kao zastrašiš! Da izvadim metak! Da. Pa onda mogu ići na njega sa onim dječjim pištoljićem što pršće vodu! Hoću da mu sačmu zveknem u glavu! Nemoj, izvadi sačmu, pa nek pukne barut samo! Ajde! Evo ja tebe ovom popuškom puknem po gujici! Šta treba da ga dimim ko pršutu? Hoću da ga ubijem! Čedo! Nemoj, Čedo! Stani! Joj, stani!
Kući, Jelka! Nemoj brukati familiju, nemoj! Nemoj, nemoj, Čedo! Kući! Jebem ti za sve! Ehej! Ehej! Žensko ti, ja, kad te izmisli tako manjku, će ti uvijek, ja popa. Jeću te reću. Čekajte! Ej! Ej! Mama, nemoj, nemoj! Čekaj! Oj, ne vem, ne može trčati. Stani! Jelka! O, niko žije da te doče. Jelka! Ja moram tam! Čedo! Jazi! Jazi! Ođe, oj. Jelka, pomaži! Oj, oj. Pa džes! Zete! Ne mire se to brez mene! Čekaj, džeću. Stan sad. Čekaj. Sad će ti vidjeti. Sad će trta vidjeti svoga boga. Čekaj samo da ja do koca dođem. Ti sunce kao. Zete, pomaži! Onda neki nekad je luda i bi bježi Jelka od mene, otrešću te ko to toplomjer. Hoću i ja da idem, čekaj me. Idem i ja, idem, čekaj. Oj, čekaj. Čekajte! Joj, brate. Aj, joj. Oće mi trtić platiti za ovo. Gdje ću sad? Kukao mi majka. Stani! Oho! Oho! Kukala me, majko. Aj, joj, vidjajte. Ček. Čedo, stani! Šta je? Stani, mama upala u potok! Neka je, uvacemo je na mreži u Dobrljinu. Plitak je potok! Ajde, brzo! Joj, ko lovačko kerče, kad ne treba ulov, a ona za lovcima. Al to se liječi duplicom. Joj, mama! Jesi li dobro? Jesam, država. Ajde, izvlači me. Pa jesam ti rekla da ne ideš. Drž, baba, za zacijev. Gdješ, jebem ti. Ajde, baba. Se sreća tvoja baba, pa nije dublja voda. Sutra bi u selu bile dvije sarane. Koje dvije? Pa jedna tvoja, a jedna trtina. Ma čuti ti više! Jebim ti, zete. Neka opraćam. Mama! Jesam deknula. Aj. Čedo, stani! Aj da se vratimo kući! Molim te! Čedo, te jebote! Ajmo kući! Kući!
Jo, mama! Ide koca! Mama! Jo, ajde! Ajde, sačija! Trto, sad ti je svano crtrni pepetak. Nemoj, Čedo, Bog ti dao pameti, nemoj. Što ti? Evo, ni, ko je to bebeta? Ni zvonce mu ne radi. Trto! Izlazi, trto! Dobro jutro, komšija. Šta nekome će biti dobro, a nekome, boga mi, i neće. Šta ste okrenuo u lov, a? Jesam, baš u lov. I poveo ženu? Da, povo ženu ko svjedoka. Šta loviš? Pa lovim medjeda. Nema od medjeda. Boga mi, ima. I jednog sam evo nanižanio, a? Čedo, aj sklon tu cijev od mene. Govori, dje mi je dijete. Koje je dijete, koliko ja znam, Čedo, ti imaš dvoje djece, Milcu i Marka, ne znam na koje misliš. Joj, pa nije tvoj sin oženio mog mama Marka. Milca, dje mi je. Nemam ja pojma gdje je tvoja Milca. Miloše! Šta je? Oda vamo! Šta je? Sine, znaš ti gdje je Milca? Znam. Čedna. Znam. Gdje? U kući. Sam rekao, joj, tu, sad ćete roknuti, ima da te robijam sa čefom. Ama nisam znao sve do sad, vjeruj mi. Milce! Nemoj bez mene počinjati. Trto, lopove, gdje mi je dijete? Došla baba u poboboja. Ama ljudi, smirite se malo. Ti, Čedomire, tu puščetinu spusti dole. Sve ću ja sad da vam objasnim. Aj, baš ti da nam objasniš. Ama, evo vam Milice u kući spava. Možda ste i probudili tom galavom, sve u redu. Ma kako će biti u redu kad ste nam ukrali dijete? Da. Draga, Danice, nije vam je niko ukrao. Djeca sinoć išlo u grad, pala kiša, oni došli mokri ko čepovi. Ja, brate, htjela da vam je dovedem, ali kućemo po onoj kiši, a auto nam pokvaren, njega nisam ni budila. I onda ja kažem Milici da uđe, da se dijete malo ogrije, da se osuši, a ona, srce moje, zaspala, bilo mi je žao buditi. Pa ko velim, dovešćemo je ujutro vama kući. Eto, vidiš, Čedomire, vidiš. Čuti, ajde, izvete je da je ne tutučem u tuđoj kući. Evo, čedo, ja. Milce! Eto, vidiš, ni ja nisam znao. Joj, trto, imao si sreće, a mogla je krv pasti. Nisam ja džaba jutro sanju crne gavrane, a tebi ću tri kajša u guzicu pokidati. Mrs, izlazi! Nećeš, boga mi, bajno dijete dirati. Boga mi će dobiti batni i onaj baba. Čuti više, ne priče gluposti. Ajte, kad ste već tu, uđite na kavu. Pa jeste! Pa da, drage komše, kad se već sve tako dobro završilo, ajte da mi popijemo kafu ko ljudi, ajte. Nije se još sve završilo. Šta se to nije završilo, moje čedo? Slušaj me, dobro, nemoj više onog tvog čupa maloga da vidim kraj moje čerke, je ti jasno? Ne odlučujemo o tome, čedo, mi, nego djeca. Tako. Ja sam ti lijepo rekao, nemoj da ti zapali mi kuću i kotar. Nemoj da ih više vidim zajedno. Mala, predanom kući, sve ću ti koske pololomiti. Ti smiri živce, vidiš da je sve bilo slučajno. Trto, slušaj, nemoj da mi se miješaš u familiju. Budeš li se miješao,
Motka će da radi. Aj, beš kuće. Sve ja razumijem, ali ove ljude nikako. Ama, pusti ih. Znaš ti Čedu kakav je. Ali izgleda on mene još ne zna. Ma samo nek se sve završilo kako treba. Zamisli samo da je još i ona puščetina opalila. Ajmo mi na kafu, ajmo. Joj, otkud ova ovako, ra-ra-ra-ra-ra-ra-no. Uvijek kad ne treba ona, se pojavimo. Vraćite! Pa šta vraćamo? Ćerku? Pa nismo mi nju nijotkuda vraćali, šta ti je? Ma nemoj, pa kud ste pošli ovako rano s koljem i puškama? Šta je tebe, beriga, gdje smo mi pošli s koljem i s puškama? Eto, ako baš hoćeš da a znaš, bili smo u lovu. Jel bogati, a gdje ti je lovina? Šta se tebe tiče? Ma nemojte, bo ljudi mene nalagati, ja sve znam. A šta ćeš, djeca ko djeca, misle je dovoljno odrasli pa mogu sami odlučivati. Šta mogu odlučivati? Pa da se uzmu. Al proće to njih, mladis. Vidosava, nemoj me vući za obarač. Jer ti mogu lako tu glavu raznijeti. Čedce, ne vata se za obarač za svaku sitnicu, znaš. Neće vam ljudi nikom ovo pričat to što je bilo kod vas u kući, al nemojte ni vi od mene krit kad ja sve znam. Sad neš moći pričat i da hoćeš. Sad ti direkt u glavu i ispucati. Čedo. Čedo, man se toga, to može opaliti. Pa ja i hoću da opali. Ovoj puški ni jedan zec nije uteko. Neće ni Vidosava pilpiličarka. Joj, majko moj, Čedo, Bog s tobom! Stani, Čedo, ko Boga te molim! Da, stani, ja ću ovu kugu srediti što se miješa ko začin. Jesi li normalan? Bio ili ne bilo normalan, ona je gotova. Nemoj, tata, molim te! Mala! Zete, polako! Mala, piješ u stranu, puš pušku! Nemoj, Čedo, ko Boga te molim! Ubit ću je ko zeca! Puštaj pušku! Nemoj! Zeta, ja ću nju malo ispeglati kocu! Ma kako će mi? Ne, tata, molim! Joži tamo, mala, viš! Joj, Čedo, ubi djete! Ubi djete! Joj, ne merem ja ovo prepreživti. Ja ću sebi sam susuditi. Jebim ti pušku. Čedo, otvori oči! Nema me metak. Metak. Pa gdje si? Ma koji metak? Sad će puška na presjecalo. Nikad je više vidjeti neće. Živa si, sunce moje, doista, tati. Nisi ja ću te poponijeti. Neka mogu ja sama. Neš sama nosi tebe, tata, joj, živa mi je. Joj, a gdje Vidosava da nju nije pogodio? Ma ne, boj se, neće gromu koprive. Vidosava! Vidosava! Tu sam! Jesi li dobro? Super. Joj, majko. Joj. Nek se sve dobro završilo.